Trebalo bi ja čini. Za neke ljudove, isto ti je 50, je li tako? Tako. A evo, više ni slika ovaj, vidiš. Da uspomenu. Neka nas slika da imamo uspomenu. Jes. A da, ali bolje su crne. A crne ti stik malo, znaš. Много душа лиза! Neka bude broj 12, broj 12 ide dalje!